Možemo, morala sam se to. Naravno, izvinite. Ne hvata me kamera, vrpoljim se mnogo. Ne, slobodno još sam ne želim. Završila se prezentacija. Da krenemo iz početka. Da. Poštovane kolege i koleginice, dragi gosti, dobar dan i dobrodošli u Medije Reform centar. Na današnjoj pres-konferenciji biće predstavljeni rezultati dosadašnjeg rada i početak humanitarne kampanje Podržimo putokaz, koja je pokrenuta sa ciljem prikupljanja sredstava koje će obezbediti održivost rada ovog centra u narednom periodu. Više o ovome danas će vam govoriti Vesna Lekić iz Fondacije SOS Dečija sela, Ana Anačkov, menadžerka centra Putokaz i Živko Petrović iz Centra za porodični smeštaj i usvojenje. Ana, imate reč. Hvala. Pa evo ja da vam se zahvalim što ste odvojili vreme i ovog puta se odazvali našem pozivu. Prošli put je povod bio 3 godine našeg rada. Ovog puta ponovo se osvrćemo na to šta radimo i na neke rezultate koje smo postigli, sada sa drugačijim ciljem. Cilj nam je da ukažemo na problem održivosti, generalno problem održivosti usluga koje se razvijaju u lokalnoj zajednici i u konkretnom slučaju održivosti rada centra Putokaz. Većina od vas zna, mislim, prosto saradnici smo, ali eto ja ću ukratko da pomenem čime se bavi Putokaz i šta je to što mislimo da smo dobro uradili za ovih 3,5 godina. Putokaz je nastao, odnosno ideja sama o tom projektu je nastala, početak projekta 2013. godine u decembru, kada je prepoznata potreba da se na teritoriji grada Niša razvije jedna takva usluga koja bi bila preventivnog karaktera, odnosno kojom bi se pružila podrška, pomoć porodicama koje su u riziku, koje su ranjive, marginalizovane i kojima treba zaista podrška da pokušaju da podignu svoje mogućnosti, da se adekvatno brinu o deci i samim tim da pokušamo da preveniramo, odnosno sprečimo izdvajanje dece iz bioloških porodica. Ovu potrebu prepoznali su i naši partneri sa kojima uspešno sarađujemo nekoliko godina. Pored grada Niša, to su Centar za socijalni rad Niš i Centar za porodični smeštaj i usvojenje Niš. Osim, dakle, bioloških porodica, mi smo u svoju ciljnu grupu uključili hraniteljske porodice, pre svega srodničke hraniteljske porodice, ali i druge hraniteljske porodice, jer nam je glavni cilj bio da pomognemo, to je ujedno i misija naše organizacije, da pomognemo da svako dete raste u najboljem mogućem okruženju, u svom prirodnom okruženju i da mu damo mogućnost da razvija svoje potencijale. Šta je zapravo radio Centar Putokaz? Mi imamo tim sastavljen od stručnjaka pedagoško-psihološke struke i ono čime se posebno ponosim, jako puno volontera je prošlo kroz naš centar. I mi smo se zapravo trudili da kroz različite usluge pomognemo porodicama u tim svojim teškoćama koje su imali u brizi o deci. I to smo radili kroz jedan individualni pristup, trudeći se da ono što možemo da pružimo prilagodimo specifičnim potrebama koje ima svaka porodica i specifičnim potrebama svakog deteta. Suština našeg rada je bila zapravo psihosocijalna podrška, ali osim toga, naravno, javljale su se potrebe i za raznim drugim vidovima podrške.
tako da smo pružali deci edukativnu podršku, znači zatim podršku na zdravstvenom planu, pravnu podršku, sve ono što smo mogli svojim kapacitetima ili pak upućivali na druge usluge koje su dostupne u lokalnoj zajednici i pokušavali da na taj način napravimo jednu mrežu organizacija koja će za korisnike biti dostupna, transparentna, koju će oni razumeti i koristiti. Na tom putu smo dolazili u kontakt sa različitim organizacijama, vladinim i nevladinim, i razvijali saradnju. I to je još jedna stvar kojom se prosto ponosimo, koju bih htjela da naglasim. To je prosto, smatramo da smo jako dobro prihvaćeni kao jedan novi projekat, kao nešto što naša organizacija prvi put radi na teritoriji grada Niša. Razvili smo saradnju sa različitim institucijama, pomenula sam naše partnere, pomenuću i kao značajnog partnera Institut za javno zdravlje, odnosno Centar za promociju zdravlja sa kojim smo imali brojne zajedničke akcije. Zatim škole, prosto ne bih nabrajala, ali čini mi se da smo na nekom nivou sarađivali sa svakom školom na teritoriji grada Niša i u prigradskim opštinama. Trudili smo se da se fokusiramo na ruralna područja, onoliko koliko je moguće, odnosno na onu decu koji imaju manje prilika da koriste te neke socijalne usluge dostupne. I kažem, za 3,5 godine negde više od 300 porodica je prošlo kroz naš centar. Ovde mislim i na porodice koje su u dugoročnom programu, kojima pružamo pomoć u kontinuitetu, 6 meseci, godinu dana pa i više, u zavisnosti od potreba porodica. Isto tako mislim i na one kojima smo pružili pojedinačne usluge, odnosno onoliko koliko su oni bili potrebni. Porodice su se nama obraćale samo inicijativno i upućivane su od strane naših partnera, kao i od strane škola, drugih institucija u lokalnoj zajednici. I opet kažem, vremenom imali smo sve veći broj porodica koje su dolazile same, što nam je jedan od pokazatelja da to što radimo, da smo radili dobro, jer su ljudi dolazili na preporuku drugih korisnika. O uspešnosti samog programa, kažem, osim ovih činjenica koje sam navela, odnosno, eto, ta neka povratna informacija koju dobijamo od dece i od roditelja, možda govori podatak da među porodicama, kažem opet sa rezervom, pričam o ovome, ali među porodicama sa kojima smo radili bilo je svega nekoliko izolovanih slučajeva gde je zaista došlo do izmeštanja dece i to posve iz opravdanih razloga, znači gde je bilo neophodno zaštititi prava dece. Sad, da ne budemo pretenciozni, naravno da nije naša zasluga što je to tako, ali poprilično smo sigurni da smo doprineli tome, odnosno da kada se napravi dobra mreža, kada se organizacije povežu, kada rade zajednički, nekako se koordinišu aktivnosti, svakako se postiže veći uspeh. Usluge kakve pruža Centar za podršku porodici, odnosno takvi programi su potrebni, mislim to smo već negde svi zaključili i mi negde, pošto smo sada u situaciji kada pokušavamo da nastavimo rad, ali nam nedostaju finansijska sredstva, otprilike dobijamo tu vrstu pitanja od naših korisnika u smislu da im je potrebno da imaju tu vrstu oslonca, tu vrstu podrške i da je nekako, kako da kažem, potrebno poslati poruku i lokalnoj zajednici i stručnoj javnosti i potencijalnim donatorima da možda, eto, onaj ko može podrži ovakvu vrstu usluga i da je možda to jedan i najbolji put da pokušamo da sistem socijalne zaštite učinimo efikasnijim. Ono što smo još radili i što je takođe značajno, tiče se
obuka za profesionalce, odnosno za stručne radnike koji se bave socijalnom zaštitom. Mi smo tokom našeg rada pokušali da eto, pokrijemo i taj segment, tako da smo pružili veći broj obuka i akreditovanih i neakreditovanih, i bilo je neko studijsko putovanje za stručne radnike, Centar za socijalni rad, naše stručne radnike, kao i stručne radnike Centra za porodični smeštaj, sa idejom da prosto i podizanjem kapaciteta, odnosno jačanjem kapaciteta stručne javnosti, ponovo na posredan način podižemo i, odnosno pomažemo da se socijalne usluge učine kvalitetnijima, samim tim i da briga o deci bude uspešnija. Osim ovih segmenta, još jednu stvar ću da pomenem, a jednako je važna i mi smo se trudili da u njoj učestvujemo, odnosno da doprinesemo, a to je podizanje svesti javnosti o problemima koje imaju ljudi koji pripadaju našoj ciljnoj grupi, odnosno deca i mladi, porodice iz ranjivih i marginalizovanih grupa. Mi smo se trudili da na to ukažemo na različite načine, naravno, opet kažem, u saradnji sa svim našim partnerima, prijateljima, saradnicima. Da li obraćanjem stručnoj javnosti i širem javnom mnjenju kroz organizaciju tribina, okruglih stolova ili učešćem na nekim konferencijama ili opet nekim ciljanim javnim akcijama, obeležavanjem određenih datuma. Smatrali smo da je to bitno i posebno bitno naglasiti važnost poštovanja dečjih prava. Tako da smo se prilično posvećeno i ciljano bavili ovom temom i uradili smo puno nekih radionica na ovu temu u lokalnoj zajednici, znači u različitim školama, u drugim ustanovama. To je bila tema i nekih naših prezentacija na javnim skupovima i prosto smatramo da je negde važno da se to i dalje na neki način radi, da se šalje ta poruka, posebno u zemlji gde znamo i sami sve veći broj od dece koja se nalaze u riziku. Da ne bih puno dužila, ja sam kratko htela da, koliko kratko sam mogla, da izložim ono što smatram bitnim u našem radu, da sadašnjem. Nadam se da će biti prilika, mi ćemo pokušati i da nastavimo svoj rad. Na prezentaciji ste mogli da vidite ilustracije sa nekih naših aktivnosti. Sad bih zamolila Vesnu Lekić iz Nacionalne kancelarije Fondacije SOS Dečje sela da ona objasni onaj deo koji meni ne ide baš tako dobro. Tiče se finansija, odnosno konkretno sve to što radimo, koliko košta i šta nam je potrebno. Hvala vam na pažnji. Centar za podršku porodici Putokaz je počeo sa svojim aktivnostima u februaru 2014. godine. Prva sredstva su obezbeđena od strane Evropske komisije i uz kofinansiranje SOS Dečjih sela Holandije. Ovaj projekat se završio 2015. godine u novembru, a nastavak rada ovog centra je obezbeđen zahvaljujući pojedinačnim donacijama. Da bi kontinuirano radio ovaj centar, neophodno je da se obezbedi na mesečnom nivou 4.500 evra za pokriće tekućih troškova. Ti tekući troškovi podrazumevaju zarade 4 zaposlenih, režijske troškove, administrativne troškove i troškove materijalne podrške korisnicima sa kojima se radi u ovom centru. Ukoliko bi se prikupilo više od 4.500 evra na mesečnom nivou, sa tim novcem bi mogli da se intenziviraju neke druge aktivnosti, kao što su psihopedagoška podrška korisnicima, edukativna podrška, medicinska podrška ili podrška u zapošljavanju i samozapošljavanju naših korisnika. Mi se obraćamo pojedincima grada Niša, preduzećima, malim, srednjim preduzećima, kompanijama i preduzetnicima da ukoliko žele da pomognu, da se nastavi rad centra Putokaz, da to mogu da učine kroz doniranje novčanih donacija na tekući račun 160
373 368 31 sa pozivnom broj 15/2017. Na našem web sajtu www.sos-dečijasela.rs se nalazi online dugme. Može da se pošalje prazna SMS poruka na broj 6323 ili jednostavno da postanete član kluba prijatelja Centra Putokaz u Nišu. Ukoliko su vam potrebne dodatne informacije, možete da nam pošaljete mail na office@sos-decijasela.rs. Možete da pozovete na telefon 018 510 238. Možete da odete na naš web sajt, da posetite Facebook stranicu Centra za podršku porodici Putokaz ili jednostavno da dođete u Svetozara Markovića 1/2 i da posetite Centar Putokaz. Ja želim da vam se zahvalim i verujem da će biti veliki odziv. Zahvalnost prenosim od strane svih kolega koji rade u Putokazu, od kolega koji rade u fondaciji SOS Dečija sela Srbija i zahvalnost prenosim od strane dece i porodicama o kojima se brine u Centru Putokaz. Mogu ja da kažem još hvala Vesna. Vesna objasnila otprilike na koji način možete da pomognete naš rad. A sad ja bih zamolila i predstavnika našeg partnera, Centar za porodični smeštaj i usvojenje, Živka Petrovića, da prosto, kaže nešto o našoj saradnji i rezultatima. Da, par utisaka o našem radu. Dobar vam dan. Najprej moram da kažem da mi je stvarno izuzetno drago što mi se pružila prilika da danas kažem par lepih reči o Putokazu, jer sam ja u njemu od samog početka, najpre kao član stručnog odbora, a kasnije i kao edukator jednom malom delu ove ekipe koja je pružala usluge korisnicima, tako da stvarno doživljavam Putokaz kao svoj. To ne znači da ću biti previše subjektivan kada budem rekao neke stvari, ali evo ovako, bez obzira što je Putokaz, prvobitna namena mu je bila prvenstveno da se bavi prevencijom izmeštanja dece iz bioloških porodica i da pruži podršku biološkim porodicama u krizi, o čemu je Ana već govorila. Međutim, zbog potrebe na terenu često su bili angažovani i sa hraniteljskim porodicama, to su one porodice kojima se institucije iz koje ja dolazim primarno bavi. Znači, mi pružamo zaštitu zajedno sa Centrom za socijalni rad deci bez roditeljskog staranja. Te usluge koje su oni pričali, Ana je već pružili, Ana je već pobrojala. Međutim, ono što je najvažnije iz naše perspektive, to je da su oni pružili tim porodicama i deci prvenstveno jedan kontinuitet u pružanju tih usluga, u primanju tih usluga. Ono što Centar za socijalni rad i Centar za porodični smeštaj nije uvek u prilici zbog, možda će zvučati pretenzijalno, ali stvarno smo preopterećeni sa većim brojem korisnika, ne baš uvek idealnim tehničkim mogućnostima, tako da su tu oni stvarno našli ono pravo mesto i bili su prisutni u tim porodicama onoliko koliko je inače potrebno. Oni jesu veoma stručni, ona je rekla koja je njihova profesionalna struktura, ali ponekada nije čak ni bitno toliko, shvatit ćete to kao ljudi, da vi tamo dođete u porodicu i da ne znam šta njima radite, Bog zna kakvu stručnost, ali je tim porodicama bitno da oni imaju doživljaj da neko konstantno brine o njima i da misli na njih. I zbog toga je vrlo važno da ovaj centar opstane i da upravo to čini što mi iz državnih ustanova nismo u mogućnosti, kažem, da i to je ono pravo mesto koje su oni našli, zbog čega smisao njihovog postojanja je apsolutno postoji. Koliko su dobro oni radili, ja moram da priznam, bit ću iskren, u početku kada je sve ovo počelo, ja nisam očekivao da će rezultati biti takvi, da će to biti toliko dobro. A dobro je zbog toga što imam prilike da se osvedočim i na svom radnom mestu i u kontaktu sa kolegama iz Centra za socijalni rad i komentari dece primarno
i bioloških porodica i hraniteljskih porodica sa kojima radimo, a ja kao supervizor u Centru za porodični smeštaj imam prilike materijalno da se osvedočim čitajući izveštaje mojih kolega, savjetnika za hraniteljstvo, koliko često oni u svojim izveštajima pominju da je ta porodica radila, odnosno da je putokaz radio sa određenom konkretnom porodicom. I ti rezultati su apsolutno pozitivni. Od pružanja pomoći u učenju, preko savjetodavnog rada i tako dalje. Meni je drago što je sve to tako dobro funkcioniše i oni stvarno funkcionišu prilično profesionalno, što možda nije baš uvek odlika nekih ustanova, da ih tako nazovem, koje rade preko projekata, koje se finansiraju na ovaj način. Oni su stvarno profesionalni i ja mislim da su uspešno odradili onaj zadatak zbog kojih su formirani i ja bih voleo da nastavimo nadalje da sarađujemo. Hvala. Marta, ja bih zamolila, Ljiljo, možete i vi, evo, prosto damo priliku i našem partneru, odnosno predstavniku Centra za socijalni rad, da je to kaže neki svoj utisak o saradnji. Pa je bez veze. Ajde. Pa mi sarađujemo praktično od samog početka vašeg rada i jako smo zadovoljni vašim postojanjem i zainteresovani za vaš opstanak. Jer puno znači nama u radu, puno znači porodicama sa kojima radite. Mi smo pa malte ne svakodnevno u kontaktu i u ličnom kontaktu i telefonskom i mailovima razmenjujemo informacije. Eto i ta geografska bliskost nam takođe znači da u toku dana možemo više puta da budemo u kontaktu. Ja mogu da vam prenesem samo zadovoljstvo svih kolega, pošto vodim službu za zaštitu dece, tako da sve te informacije i upoznata sam sa radom i sa onim što stiže od vas i sa ovim što kolege šalju i sa problemima gde pomažete da se rešavaju i zaista prosto vas smatramo bliskim i trajnim saradnicima, sudeći po ovim brojkama sad koje čujem, niste ni skupi. Stvarno niste ni skupi toliki broj ljudi, tako da, a veoma, veoma je značajno i ono što Živko kaže, koliko god i kako god i koliko god neko bio obučen za neki rad, porodicama je mnogo, mnogo, mnogo značajno i na taj način lakše se i vezuju i imaju na kraju neko poverenje i u institucije i da neko zaista misli o njima, da neko brine, da neko hoće da im pomogne. Sad, kao i mi, nailazili ste na različite probleme, različite situacije, ali je bilo i dosta uspeha i obostranog zadovoljstva u radu. Tako da zaista vam prenosim, iako sam došla sa odmora, ja znam, nisam još stigla ni da vidim sve kolege, želimo vam da opstanete i da dalje sarađujemo. Izvolite. Evo ima još Marta, hoće kolega. Dobar dan svima. Dobro, sad imaš našu pažnju. Mikrofona ili moram sa mikrofonom? Ću morati, Marta, s mikrofonom? Zbog snimanja, ok. Ja prosto osjećam zaista želju i potrebu da kažem puno toga, ali gledat ću da to ipak bude kratko, vezano za saradnju Putokaza i Instituta za javno zdravlje. I u nekom razgovoru kod nas u Centru za promociju zdravlja institutu zaista smo shvatili da je neophodno danas budemo ovde i pomoćnica direktora, profesor Roberta Marković i ja kao predstavnik Centra za promociju zdravlja. Od osnivanja Putokaza mi smo, ja mislim, vrlo brzo sklopili protokol o saradnji u oblasti promocije zdravlja i smatram da je naša saradnja bila toliko plodna i uspešna u proteklim godinama iz prostog razloga što ta empatija koju ste ispomenuli je vidljiva i mi smo je zaista
vrlo koristili ovako u našim tim aktivnostima i mislim da smo puno toga zajedno uradili i za porodice, za decu i za mlade i za odrasle kategorije stanovnika iz porodica na različite teme i rizike po zdravlje, budući se radi o porodicama koje su u riziku, dodatno rizike opterećenje za zdravlje svih njih jesu i neke pojave koje su vezane za patologiju porodice i slično. I mi smo u saradnji sa Putokazom zapravo našli jedan divnu prečicu da dopremo do tih porodica, a pre toga zaista nismo imali mogućnosti da dopremo do njih. Time smo zaista pokrili jedno lepo polje koje je do tada do pojave Putokaza bilo neobrađeno i mislim da smo zajedno uspeli da radimo vrlo lepo i da je i Putokaz imao koristi od saradnja sa nama, ali i smo i mi zaista imali dosta koristi, ali zajednička korist je bila verovatno u tome što su korisnici usluga videli jednu lepu sliku i dobili puno toga što im bilo potrebno da saznaju na različite zdravstvene teme. I osim ono iskrene želje da zaista postojite i dalje, kao Institut za javno zdravlje potrudit ćemo se i da preko naših nekih poznanstava i profesionalnih kanala pomognemo da Putokaz opstane ne u narednih godinu, dve, nego da to bude nešto što će biti trajno, jer taj kontinuitet u radu sa porodicama je više nego važan i očigledno da je važan i bilo bi prava šteta da to ne bude tako u budućnosti. Drago nam što smo ovdje, hvala na pozivu. Hvala. Institut za javno zdravlje Niš je preventivna zdravstvena ustanova i naše aktivnosti jesu preventivne i promotivne zdravstvene aktivnosti. U centru našeg rada jeste unapređenje javnog zdravlja. Te aktivnosti naše su nemoguće bez mnogobrojnih partnera koje imamo. Sa vama smo pre par godina potpisali sporazum o saradnji koji je praktično ozvaničio ono što radimo i gde nam je zapravo bilo vidljiva ta vaša pomoć u sprovođenju i naših aktivnosti. Znači, mi imamo i naš interes ispred Instituta za javno zdravlje Niš, nastupamo kao neko ko ima naš interes da vi opstajete, da bismo zajedno sprovodili to što se zove unapređenje javnog zdravlja. Hvala. Ako imaš neko pitanje ili nešto, prosto da. Utisaka. Kritika. Pa dobro, može i kao dobro ste, ali da se ne uobrazimo, ako je sad to moguće. Dobro, to je to. U redu, još jednom puno hvala što ste izdvojili vreme i nadam se da će biti još prilika za zajedničke aktivnosti. U svakom slučaju ćemo biti u kontaktu. Hvala vam.